Uzmemo jednu manju posudu, po nju stavimo 10 grama suvog kvasca ili 35 do 40 grama svežeg. Dodamo jednu kašiku brašna, jednu kašiku šećera i zalijemo sve sa 250 ml tople vode. Sve se to promeša i ostavi se da odstoji koliko nam je potrebno da pripremimo ostale sastojke. 1 kg mekog brašna stavimo u posudu u koju ćemo mesiti. Od ovog brašna sam uzela onu jednu kašiku za kvasac. Stavimo jednu punu kašiku soli. Malo sad to sve ovako izmešamo. Sipam 300 ml mlake vode. Kvasac koji je malo odstajao, ne mora potpuno da se aktivira. $50 ml ulja. Pa sve ovako mešam varjačom. Nastavljam da mesim testo. Kada se već dovoljno stvrdnulo i upilo vodu, da mi se baš jako ne lepi za ruke. Možete vi ovo od početka da radite rukom ukoliko vam je lakše ili da stavite u mesilicu ukoliko imate. Mesim sve lagano dok mi se sastojci skoro ne povežu. Otprilike ovako. Kad krene da vam se lepi za ruke, uzmete jedno 20 ml ulja, prelijete testo, ovako malo umočite ruku, okrenete, pa nastavite da mesite. Otprilike ovako. Zaokružim ovako testo na kraju, malo ovde ga stisnem dole, ništa specijalno, poravnam rukom, prekrijem krpom i ostavim 30 do 60 minuta na toplom mestu, zavisi koliko imam vremena. Kada je testo naraslo, vadim ga iz posude. Lago ga na ravnoj površini premesim. Testo nije lepljivo, a zatim ga delim na 10, 12 ili 14 delova. Zavisi da li volite sitnije ili krupnije. Svaki ovaj deo testa oblikujem u loptu. Ukoliko ne znate jednom rukom, stavite ovako. Pa svaku ovu stranu ubacite ovako u sredinu. Ovako rukom. I onda ovako malo vrtite na stolu. Ne smete da imate brašna i treba testo da vam se zalepi za sto, kako bi se od dole zatvorilo. Kad ima brašna, onda neće da se zatvori i tako vrljate ga po cijelom stolu. Ne morate ništa specijalno. Možete ga čak i ovako vrteti, ako mi je lakše, pa ovako. Oblikujem i poslednju lopticu testa, stavim ovako na sto, da odstoji nekih 5 do 10 minuta dok ja pripremim nadev. Ovdje imam 500 grama sitnog sira, koji nije slan, pa ću ga posoliti. Dodajem 100 grama rentanog kačkavalja, možete bilo koji tvrdi sir, i 300 grama šunke, šunkarice, bilo koje salamice. Nadev možete da pravite i po svom izboru. Može da bude samo od sira. I sad sve promešam. Testo mi stoji i dok sve ovo narendam, taj deo nisam snimala, smatram da je bespotreban, ali treba da kažem.
Uzmemo prvi deo testa, malo ga ovako rukom stisnemo, a zatim oklagijom razvučemo. Ukoliko vam je potrebno, možete da dodate malo brašna, ali ne bi trebalo. Otprilike ovako. I sad ovako na sredinu probušimo rupu. Uzmemo nadev pa stavimo suda pomalo okolo. I sada ovako spojimo prvo na 4 dela. Otprilike, a onda i sve ostalo. Sve još dodatno oblikujemo rukom i đevrek smo napravili, možemo da ga stavimo u pleh. Postupak ponavljamo i sa preostalim delovima testa. Uvijemo svih 12 komada, pa umutimo jedno jaje i umućenim jajetom svaki ovaj đevrek premažemo. Pospemo od gore nekim semenkama ili morskom solju, pa ostavimo da odstoji neki 20 do 30 minuta, a onda uključimo rednu da se zagreje na 200 stepeni. Đevreci su se ispekli, vreme pečenja je između 20 i 22 minute, zavisi koliko pečeno volite. Čim izvadite iz redne, odmah premažite sa malo maslaca ili ulja. Ostalo je još da vam pokažem koliko su oni mekani i fini i njam njam. Kao duša.